Uso. Porco, maestri. Porco. Čuvaj stav, prijade. Čuvaj stav, polovit ćeš. Bravo, majstori. Mure, daj jedan kiz za kameru, Mure. Mure, losni. To, Mure. Joj, žestoki ste. Koliko ima kila, šta misliš? 60. Ooo. Eto na fakali si ja. Ura! Ura! Joj, soma Bože. Ne mora to ocen, ha, velaj sam. Mure, uči se od ribolovca ovoga. Kad je priba dobro. Pa, ja sam te odmah pitao, imam tako. Načekaj. Ne diraj. On će štap jedno. Kakav ti je to štap? Šta je to? Si malo skratio ga. Ja, gledaj usta. Ja. Slaviš, ide. Laaaaj! Ide, begi za 500 mara. O. Gdje se zakačio, da? Otkačio se, kura, trvka, trvka. Vidiš da je prigodno. Što ti stojilo, veliko? Sve dobro. Aha! Šampion! Rekorder ove godine. Ovdje vidi koga, kovo! Jebao se, bojite ga jedva. Ne mogu s ovom ništa. Mogu plakati. Možete se predstaviti ribolovac da završimo snimanje. Ovo vam je bio Zike sa Snježnice.